Imao sam fondaciju iza sebe, fondacija je bila ozbiljna organizacija. Znate, mi smo podelili oko 28 miliona dolara deci ranjenih, poginulih, porodicama ranjenih i poginulih. I 14.000 stipendija dece do njihovog punoletstva. To država nije mogla da radi. Mi smo to odradili. I tu smo imali nekog autoriteta. Imali smo najbolju opremu, imali smo najlepšu uniformu. I kod nas je uvek bilo sređeno, dovedeno u red. Mi smo vodili račun i o higijeni, i o rečniku, i o ponašanju. Tom kodeksu ponašanja, to je bilo jako važno za nas. I to je bila neka motivacija i verovanje da će kompletna odbrana jednog dana biti takva. I da su oni jedno seme koje treba da raste, međutim, nije se to tako stvarno. Moramo da priznamo da ipak danas ja sam bio jedini zagovornik profesionalizacije oruženih snaga. Mi danas imamo profesionalnu vojsku, hvala Bogu. Ali prošlo je dugo vremena i nije to još, daleko je to na nivou onom kakva bi trebala da bude. Ali je to ogroman napredak u odnosu na ono što je bilo. Tako da idemo u pravom smeru, možda mnogo sporije nego što bi ja to volao da vidim. Ja sam u duši opozicionar, ja to ne krijem. Zašto sam opozicionar? Pa ja kritikujem stalno vlast. Ali ne kritikujem je tako da mi je cilj da ja njih smenim ili da njih nešto. Ne. Nego kao, ako mi smo u automobilu i ti voziš, i ja vidim kamen ispred, a ti kažem, Nemanje, pazi. Kamen. Subeš. Eno ga kamen tamo ispred, možda ga nisi primetio. To je način na koji ja radim. Meni nije cilj, jer me prosto mene ne zanima. Nijedna funkcija me ne zanima u državnom aparatu. Prvo imam dovoljno godina, mislim da imam dovoljnu prepoznatljivost, ne treba mi dodatna popularnost, niti mi treba, nego mislim da sam ipak prošao dosta toga, iskusio dosta toga, video mnogo toga što nije moglo da se vidi ovde. I ponudio sam to da neko pametan iskoristi. Mislim da smo imali jako malo pametnih ljudi, 90-ih, jako malo. I dan danas naš odnos prema herojima je strašan. Ja ne znam da li se i jedna nacija tako ružno ophodi prema svojim herojima, kao što mi Srbi to radimo. Mi dan danas imamo naše heroje, koji su po ustaškim zatvorima, samo zato što su srpski heroji. Samo zato što su srpski heroji. Ne zato što su načinili neki greh, neko nedelo, nego samo zato što su srpski heroji. I za njih rat nije prestao. Za njih rat traje dan danas. Taj rat traje dan danas. Mi smo prestali da ratujemo, Hrvati nisu.